Imam pitanje. Šta je bilo? Pa pogledaj ovaj moj mali malečni prstić. Zašto je tako kratak i slabašan? To je lako, Rajdzine. Da je mali prst veći i jači kao i ostali, onda tvoj palac više ne bi bio poseban. Da, stariji brate, šta je bilo? Ja sam gušter. Rajdzine, otkako te znam, bio si moron.